Da. Nedelja zvana ponedeljak, kako da kažemo, da li je ceo svet poludeo, mislim da je najzgodnije da ukoliko se dogodi još jedan puč u Južnoj Americi i jedan puč u Aziji ili u Africi ili u sva tri, da mi jednog dana dođemo do jarinja, merda i ostalih i da kažemo dobar dan, mi došli po svoje. Možete zamisliti tako nešto. Ali izgleda je moguće. Sve ove nevolje koje se događaju svima okolo naokolo izgleda da pogoduju zapravo nama. Ako se dovoljno rašire snage NATO-a na razne krake sveta, bit će moguće da doista dođemo i da kažemo dobar dan. Dobar dan, mi je došli po svoje. A zašto bi jedinoče došli? Kada hoćemo se družimo sa nekakvim šiptarima ili ne bože Hrvatima. A morat ćemo i u Hrvatsko da dođemo i da kažemo dobar dan. To je isto dobar dan koje ćemo da kažemo šiptarima. Ako se nastavi ovako, i daj Bože se nastavi ovako sa brojnim nemirima, kada se više ovi neće moći rasprostirati na sve strane, onda ćemo dođemo i da kažemo dobar dan jednima i drugima. Prvo jednima, onda ćemo dođemo i kod drugih. Šta bi trebalo Hrvatima reći nego samo dobar dan. Sve ostalo se zna. Zna si sa šiptarima. Ako se šiptari reše da budu dobri, možda nam svima bude dobro, ali sa Hrvatima nećemo da razmatramo da li ćemo biti dobri. I opet, sve to je moguće pod uslovom da se svetsko ludilo nastavi, ono ludilo koje je već jednom počelo tamo. Da ne idemo daleko sa ukrajinskim sukobom. Izgleda sukob u Srbiji nije bio 99. dovoljan da se to sve tako jasno ogoli. Sad vidimo da brutalna sila i gnusna politika rade svoj posao bez obzira na to kakva su pravila, da li ima zaštitnih mera, šta su institucije bezbednosti, kakva je bezbednost uopšte svima potrebna, da li uopšte treba da uđemo u pitanje bezbednosti ili ne. Očigledno je da su svi izgubili pamet. Naravno, osim nas, bilo bi lepo da kada bi bilo moguće da nas jedan put nešto zaobiđe, ali to nije moguće. Nažalost. Ne moramo da sanjarimo o tome da će žrtva biti, ali bit će njihovi žrtva. Na kraju ćemo pobediti. Pobedit ćemo sve i da nas ne bude ili da ostane bar jedan koji će se zvati Srbinom. I ova borba izgleda da je čekana dugo. Da ona prevazilazi okvire svih onih događaja koje pamtimo u istoriji kao važne ili kao nekakve prelomne trenutke, jel? Nekakav veliki rat koji je zapadna štampa uvijek opisivala kao rat za civilizaciju, dakle protiv nas, jel? Taj veliki rat. Nekakav drugi svjetski rat od čijih posljedica i dan danas ne možemo da se oporavimo. I naravno, od tih posledica imamo sadašnje stanje, ono stanje koje je stanje le de friend, to je totalno odsustvo komunikacije. Čak i ta komunikacija koju neki predviđaju kao tajnu komunikaciju, ona se odvija na sasvim jednostavnoj ravni.
Pazite, jevreji. Jevreji će da započnu etničko čišćenje. Gospoda nisu preradila za, koliko je to, skoro 80 godina, 78 godina, nisu preradila svoju istorijsku katastrofu i sada su ne samo rasisti prema svojim sobstvenim sefardima, nego su rasisti prema svima, jel da? Naravno prema tim palestincima od kojih nisu mnogo različiti i koji su baš zaslužili da imaju svoju zemlju. Odvratni smradovi. I doista, ne samo što su govorili raznorazni, recimo, Zev Žabotinski, još 1915. godine, i tada su im pravili probleme, iako su imali 6% stanovništva. Živela Palestina, treba se osloboditi odvratnog naroda jevrejskog iz Palestine. Jevrejski odvratni narod najbolje da živi u Bavarskoj. To bi bilo dostojna kazna Nemačkoj za drugi svjetski rat. Upravo tim jevrejima, barem ne svima, nego tim jevrejima, jel da? Bavarska, divna jedna zemlja, osim izvorišta Dunava koje bi pripalo nekoj neutralnoj teritoriji, sve, sve ostalo Bavarsku bismo im rado dali, kako da kažemo, bi lepše bi živjeli. Barem ta gospoda Aškenazi koji sebe drže par excellence jevrejima, koji nikada nisu jevreji istočne Evrope ili sefardi, nego su uvijek jevreji zapadne Evrope, odvratni rasisti prema samima sebi, među sobom. Njih je rasizam pogodio zato što je toliko bio primenjivan prema njima. Žao mi ih je, ali ovo nemaju pravo da radi i bojim se da će platiti barem svi oni koji žive u Izraelu, pre ili kasnije, makar i ovaj boj ne uspeo, pre ili kasnije Izrael će stradati, to je ono što su mu spremili. Dakle, gospodo jevreji, bolje se priklonite Srbima i krenite sa Srbima na istu stranu nego što bivate prijatelji Amerikancima. Iako ste bili možda u pravu neko vreme, ovo vreme vam govori da više Amerika nije vaš garant. Jedan kinđal je dovoljan za taj jedan nosač aviona koji bude došao. Nemojte da zaboravite, Sirija je ne manje od 1000 km. Prima tome, šta se to nama dešava, gde mi to živimo i šta se zapravo zbiva oko nas? Nekakva teška manjina je naravno nastavila da vode računa o našoj sudbini. Ona odlučuje od nama, ona rukovodi nama, jel da? Svi smo mi jevreji jedno, nemojmo ovo, nemojmo ono, a kada treba da se ujedine Srbi u jedinstvenoj borbi za svoje Kosovo i Metohiju, onda hajmo Srbi na sve strane, daj da vidimo kakve su to najmanje razlike, jel da? I onda mi Srbi tolerišemo čak i one koji su očigledni izdajnici. A tu bi trebalo se napraviti diferencijacija. Baš kao što i jevreji moraju da biraju sa između onih koji hoće da žive i onih koji ne žele da žive. Jer oni koji ne žele da žive mogu da odu slobodno u Ameriku i da tamo žive, jer tamo neće živjeti, jer će im odvratni vaspalci još gori od njih doći glave. Oni ih iskreno mrze. Kao što ih mrze i Engleska, kao što ih mrze svi drugi koji su nad njima činili genocide. Da li je moguće da će Srbi u svemu tome samo da ostanu nekakvi jevreji? To bi bilo glupo. To bi bilo glupo. Bilo da smo zločinci kao jevreji u svom, ne samo apartheidu, nego i potpunom rasizmu prema svim mogućim drugima. Nego mi ovde činimo kao Srbi zločin prema samima sebi. Ova situacija nam govori da u svakom slučaju moramo da se ujedinimo, jel da? Ne na način na koji to čine jevreji, mada je tehnika slična, ali u svakom slučaju, jer za nas je ujedinjenje nešto što se vrlo retko dešava i kao što i 4S govore na grbu i kao što govori himna, ta sloga je najvažnija u ovom trenutku za nas. Dakle,
sve ovo skupa, možda i nije toliko važno kada pogledamo pojedinačni život. On je privatni. Možda sve nas taj privatni život mnogo više zanima od ovoga što u stvari se događa oko nas. Ali pošto se događa već oko nas, mi moramo o tome da govorimo, jer se oko nas događa i može da nas zahvati. Dovoljno je da se uništi elektrana nuklearna, zaporaži, pa da svi osetimo ono što ne bismo želeli. A kamoli ovakve stvari koje očigledno u tom širenju sukoba u svetu, pa sad i ovde, posle Afrike, i kažem, još samo jedna slična stvar u Aziji i Latinskoj Americi, i stvar je raširena, ali to ne treba možda tumačiti kao treći svetski rat, kao što to rade mnogi idioti ovde. I brže bolje su se oni uhvatili nuklearnog rata i trećeg svetskog rata i tako dalje. Šta ako se odvija revolucija tako da sistem bio napadnut na mnogo mesta? Iako ne možemo ni da nabrojimo u ovom trenutku sva mesta na koje bi mogao da bude napadnut. Šta ako budu napadnuti na 100 strana? Pa neće moći da reaguju na 100 strana. E, to omogućava nama da jednog dana dođemo vrlo skoro, možda za godinu dana, možda ranije, možda kasnije, ali, Bože moj, i da kažemo, dobar dan, mi došli po svoje. Da. To bi za nas bilo vraćanje poretka stvari i verovatno da bismo morali da saosećamo sa svim onima koji bi radili slične stvari, Sukoba je mnogo u svetu, neki su pravedni, neki su nepravedni, ali svaki mogu da se razlože. Baš kao i ovo kod nas što može da se razloži, kao što je nama jasno, ne na takav nacionalistički način u kom nacionalizam shvatamo kao nešto prosto emotivno, nego na jedan razložan način koji onda opravdava upravo sam srpski nacionalizam. Kažem nacionalizam, ne ovo što imamo danas kao rasizam, kao mržnje prema drugima i tako dalje, šovinizam neki, jel? Bilo kako bilo, naša emancipacija mora da traje, ali moramo da vodimo računa o stvarima koje se oko nas dešavaju, jer da bismo mogli da dođemo do situacije u kojoj možemo da vratimo ono što je naše, onda moramo da pratimo i ono što se dešava okolo. Nikako mentalna izolacija ne dolazi u obzir, jel? Svako tako razmišljenje, kao razmišljenje o sitnim koristima, sitnim, za neke životnim koristima, ali samo za neke. I one se verovatno ne broje u hiljadama. Da. Koji su spremni da rizikuju da upropaste sve ovo što, eto, postoji ovoliko vreme, jel? Kao neko srpstvo, kao nekakav osjećaj, kao nekakva možda nedovršena ideja, ali ideja, u svakom slučaju ideja jednakosti, baš kao u svetosavlju, baš kao u hrišćanskom praštanju, baš kao u tome da je svaki čovek čovek, kao što je bilo u Karađorđeve Srbije, naravno, neću da govorim o Karađorđevićima, samo o Karađorđevićima. I ta stvar mora biti ispunjena. Mi smo na liniji svetske istinske misli koja se na ovaj način razilazi i tajnovito spaja sa raznoraznim i drugim idejama, kao što je ideja integralnog znanja u Rusiji. To je ono što tamo pogađa antropologiju čoveka, a ovde pogađa antropologiju čoveka nešto što je onaj odvratni Hrvat Krleža nazvao barbarogenijem. S tim da bismo morali da emancipujemo
ako hoćemo nekakav ideal čoveka je kod nas ili pa možda i žene, jel, ali u ovom slučaju jel, muškarca nije bitno. Naći ćemo već odgovarajuću formu. Jer je barogenije je u stvari genijalan, ali je džiber. On je seljačina, on je prostak, on je zapravo samo zaljubljen. Jel, on je bivši rob koji se eto oslobodio i postao eto nekim čudom neko i nešto ili je postao genijalan u svojoj egzotici. Jel. Onda je samo zaljubljen, on djebe žene, on napastuje, on se dokazuje u svakom trenutku. Jel. Izgleda da je to ispalo nekako tako da barbarogenije biva džiber, kriminalac, jel, ovde. Jel, samo što nije genije, on je samo kriminalac, jel, on je genije samo za one koji hoće da se ogrebu od njega, recimo gospođe koje bi se udale za vrle kriminalce, ovde. Dobro, ima gospođa raznih, to su samo, to je jedan deo, jel. Drugi deo su Annalene Baerbock, da je zovemo Eni, ako nas je sramota, ne prvi deo da izgovorimo, jel, Eni Baerbock, jel. Kaže Eni Baerbock, kaže, ja sam, nisam imala pare, pa sam se skidala iz skinha, kad sam se gola, jel. Kaže Eni, zamislite, pa to je u stvari moral nemačke žene. Ovde ima žena koja su takvog morala, ali nikada se još nismo susreli sa tim da to neko reklamira kao javni moral. Zamislite, ako bi se svi u nevolji, ako nemaju pare, išli i skidali goli. No, mogu i žene i muškarci, nije ni bitno. Na kraju krajeva, oni zapravo, dakle, prodaju sami sebe, jel? I to više nikada ne mogu da prevaziđu. Tako i Eni Baerbock, evo, od kada se slikala gola, ona više ne može da ne radi za nekakvo najgore zlo, jebiga, koje postoji. Te bi ona da dođe do Luganska, jebiga, ne zna ni šta je Lugansk. I ne zna zašto se kaže Luhansk, a ne Lugansk. I ne zna da je to ipak Lugansk, jer je u pitanju Lug, Sveti Gaj. Ona misli da sa svojim moralom prostitutke može da na bilo koji način da dođe do Luganska. To se neće desiti. Danas je paradoksalno, uprkos tome što svi realisti govore o tome da, ne znam, budimo realisti, realnost je ovo, realnost je ono, to su stvari, nekada su se to zvali pesimisti, jel? E sad su pesimisti postali realisti i onda nam oni skoro sa uživanjem, ili verovatno sa uživanjem, govore o tome najgore što nas čeka. Kao da je u stvari tragedija jedino što bi trebalo da se dogodi, jer su njihovi životi, privatni životi, sve prvo ispali tragedijama. Poput Eni Baerbock, koja nikad neće zaboraviti. Zašto je ono beše išla da se slika gola? Pa nikad je nije imala para. Eto, možda možda će to postati nešto najstidnije što može da bude u čoveku. Možda u jednom trenutku. Izgleda da uprkos svom materializmu i realnošću etička priča dolazi do svog potpunog izražaja iz potpune senke. Iz te senke u kojoj su se već svi oslobodili sopstvene savesti i čine zlo svesni da ga čine ne žaleći. Da, čak i ako ih neko za njega otvoreno optuži, oni se lažno kaju. Kažu, kajem se, a ništa se ne kaju. Baš kao što se nikada Nemci nisu pokajali za genocide koje su počinili tokom Drugog svjetskog rata i zbog kojih bi taj Izrael trebao tamo da se nalazi. U Bavarskoj, u Pomeraniji, ne u Pomeraniji, Pomeranija je nešto drugo, ne znam, u ovome, Frankfurtu ili tako negde,
možda blizu holandske granice, ovaj, to bi bilo najbolje, verovatno. Ovaj. Ti Holanđani su takođe odvratni kao i Nemci. Ovaj. I kao što je jedan moj prijatelj, zvani Nenad, ovaj, kaže da nema Holanđana, zaista Englezi bi bili najgori narod. Zato bismo možda Izrael mogli tamo da parkiramo. Ovaj. Neka odu, i ovakvih nema mnogo u Izraelu. Ovaj. Oni daj, zaista u savremenom svetu i prijelo bi im, ovaj, prosto taj kraj je razvijeniji, ne bi Nemci koji bi otišli otuda, recimo ovaj, iz Ahena ili iz sličnih gradova, pa i Frankfurta, ovaj, uništili sve za sobom, možda ne bi mnogo toga ostavili, ovaj, ali Jevreji bi se snašli tu i doista Jevreji više nisu taj azijski narod, oni su neko postali evropski narod i doista bi trebalo da dobiju zemlju u Evropi, a Nemačka je za to idealna. Prema tome, ovaj, stvar bi se to lako rešila, a mi bismo došli i kazali dobar dan, mi došli pa svoje. Jer već inače postoji jedna dugačka klizavica koja je opšta klizavica, ona koja je postmoderna klizavica u kojoj nekima sledi i ponor, iz koga izlaza nema, možda i nekima od nas, ali pre svega nekima sa zapada, ovaj, dakle, moguće je zamisliti sledeću situaciju, to je da bez borbe ovaj, počne jedno oslabljenje u kome se nešto povlači lagano. I možda se stvari dešavaju sasvim bez nekakve pompe, jel, ili herojskih pobeda, nego dođete i kažete dobar dan. Mi smo došli po svoje, oni kažu dobar dan, evo izvolite, ovaj, šiptari su se već ovaj, pripremili, jel, i tako dalje, ovaj, Hrvati čekaju na red, pogotovo ove odvratne ustaše, ovaj, jel, i da se slika sveta na neki način obrne. Ta slika sveta ne bi bila obrnuta, pa na isti način, nego bi bilo ovaj, sasvim drugačija, jel? Baš kao što ni ove moje reči ne bi bile, ne bi zvučale tako svetoljubivo kao što zvuče, ovaj, jer nama, mi prosto ne možemo da dozvolimo sebi ono što mogu naši protivnici. Ipak dobro je staviti ih u situaciju da razmišljaju o tome, jer pošao od njih ovaj, ono što ja kažem, a to je sve suprotno kao i oni, desilo bi se. Tako i neki portal srpski ovaj, vidi, ovaj, kaže, preuzme ruski portal i onda kaže Putin i si, ši, jel? Dogovaraju se na ovoj podali sveta. Jel? Pa jel, sjaši kurta da uzješ i muta, to se nikad nije desilo. Istorija je ciklična, ali ona se razvija ne u potpunom i identičnom krugu koji je dosadan, iako je krug ovaj, zaista, da kažemo, čist simbol prirode, ovaj, nego se događa u obliku spirala, jel? Uluzi se povišavaju. Čak i u uslovima najboljeg ishoda za nas, svi svetski uluzi će se uvijek samo povišavati. To je zanimljivo, naravno, ovaj, i ono dobro koje bi neke nove generacije napravile, moglo bi da je da sve to odloži, da, i da zapravo shvati poredak između dobra i zla. Ali možda o tome neki drugi put.